Dobar dan, dobrodošli. Čast mi je zadovoljstvo da ste deo jutarnjeg programa, odnosno jutra na kvadrat studija B, kod mene u emisiji. Kažete, ima gužve u Beogradu. Pa hvala, Uroš, što si me pozvao u tvoju emisiju. Izvinite, ovo je drugi dan za redom. Dakle, vi ste među prvima deo mog jutra na kvadrat i bit ćete stalni gost, to se podrazumeva. Hvala, da. Hvala. Jeste malo veće gužve od jutros, ali dobro, navikli smo na Beograd. Tako da, jeste. No, tu smo apsolutno navikli. Normalno, normalno. Uvijek treba čovjek da krene ranije na neke sastanke. Tako je. Kad dolazim ovako na gostovanje, da ne bi tebi pravile problem. Naravno, apsolutno. Hvala Bogu, vi mene niste napravili nikakav problem. Meni je drago da ste vi ovdje sa mnom. Hvala. Kao proslavljeni fudbaler, sad ste fudbalski menadžer, tako i dalje. E, zanima me sad, kada realno sagledamo stvari, gde je srpski fudbal u odnosu na fudbal koji je, evo da kažem, u svetu? Hoćemo li ikada prići tom standardu koji imaju svetski fudbaleri, svetske reprezentacije? Pa jeste, mi da krenemo, što se kaže, 30 godina unazad, gdje smo imali jedan period, da kažemo, težak za Srbiju, raspad Jugoslavije, gdje nije lako nadoknaditi taj niz godina, da kažemo, bez novca, bez ikakve organizacije, bez ikakve infrastrukture, i onda je mnogo teže organizovati fudbal i imati novca, ali u principu u fudbalu sve se vrti oko toga i mnogo je teško napraviti rezultat ako nemaš novac i ako nemaš dobru ekipu, pogotovo u Europi. Da, a Srbija pravi dobre rezultate po vama kad je sport u pitanju. Evo, ne mora samo to da bude fudbal, neka to bude, znam, pa ćemo da pričamo i o tenisu, znam da volite tenis, ali me zanima da li generalno Srbija u sportu pravi dobre rezultate. Evo, ako vi kao uspešan fudbaler imate uspešnu fudbalsku karijeru, šta kažete vi? Koji sport je, ajde da kažemo da vam olakšam, koji sport je po vama negde najmanje postiga uspjeh koji treba postići ako pričamo o sportu u odnosu na svet? Pa, definitivno rukomet, ali tu smo rukomet je da kažemo sport komunističkih zemalja, ako uzmemo skandinavske zemlje i Francusku koje igraju i Španiju, tu je opet, nije neka velika konkurencija, ali tu smo u zaostatku kad vidimo klubske rezultate Metaloplastike 80-ih, reprezentacija 86-te kad smo uzeli zlato u Švajcarskoj. Mislim da rukomet malo kaska u odnosu na ostale sportove. Tako da, a što se tiče fudbala, kad uporadimo isto sa evropskim zemaljama, manjim, da li je to Slovačka, Češka, Poljska ili sve to, mislim da Srbija pravi fenomenalne rezultate, jer sami kvalitet igrača, imamo dosta kvalitetnih igrača nego te manje evropske zemlje, ne upoređujem sa Engleskom, Francuskom i ostalim velike lige petice. Da. Tako da, Srbija, kad uporadimo kakav budžet imamo, kakve stadione, mislim da nismo loši. Dobro, a recite mi, jel generalno mislite da Srbija i Srbi vole sport? Da li dovoljno volimo sport? Da li dovoljno negujemo sport? Da li se dovoljno bavimo sportom? Da li je dovoljno u medijima prostora za fudbal, za tenis, za odbojku, za rukomet? Ili treba više da se promoviše cijela priča u medijima, medijski? Pa jeste, to je, mediji su čudo, znači uvek i kad se piše loše, nekad mi se bunimo, ali ako nešto ne radimo kako treba, treba da trpimo kritike, ne samo kad imamo neke hvalospove ili priče se nešto dobro o nama. Absolutno. Ali generalno mislim da što se tiče sporta i svega, mislim da pravimo dobre rezultate. Dobre rezultate, da. E sad mene zanima, pošto je bilo mnogo zainteresovanih klubova za vas, za vašu karijeru, za vaš rad, kako vi odlučite u svojoj glavi kom klubu treba da pripadnete? Dakle, kako donesete odluku da kažete sebi, imate, lupam, evo, sad imate 5 klubova koji se bore za vas, žele da budete deo njihove ekipe, i kako vi u svojoj glavi prelomite, pa kažete, ići ću taj klub, je li tu novac presudan? Pa tu 90% je presudan igrač, jer igrač je taj koji odlučuje gdje želi da ide. Sad, ako je neka ponuda astronomska, znači klub u svakom slučaju gleda da te proda u taj klub gdje će on isto da zaradi. Tako da u fudbalu imamo 3 strane, znači 2 kluba i igrač i agenti, ajde da kažemo, četvrta stvar, gdje se mi dogovaramo, da kažemo, kako kome odgovara, naravno. Ako ja imam ponudu, ne znam, Borussia iz Dortmunda, koja mi je mnogo primamljivija, što sam imao,
gde sam dogovorio pre nego što sam otišao u Anderlecht, ali nažalost nekada imamo neke druge stvari, da kažemo, fizičke prirode gde sam imao povredu i gde se taj transfer nije ostvario, ali sam otišao, na primjer, u Anderlecht s polomljenom nogom, gde mi je klub platio tada astronomskih 4 miliona eura i gde sam otišao u taj klub i ja sam im uvek zahvalan, kažem, jedin klub koji me potpisao sa polomljenom nogom i kad sam imao ukrštene ligamente kolena, tad su mi produžili ugovor. Tako je. A recite mi, je li stvarno ima dosta para u fudbalu? Ima. Ima? Da. I čekajte, sad vi zarađujete ono godinama i onda kad dođete negde do kraja karijere, u smislu da treba se penzionišete ili više niste sposobni za igru, jel može se živjeti od tih para u nastavku života? Pa, koji ste zaradili umeđu vremenu? Pa za normalne ljude normalno da može da se živi, ali mi kao sportisti ubacit ću i sebe da ne pričamo o drugim sportistima, ali sportisti su pre svega kvalitetni ljudi. Apsolutno. I nemaju ni jednu lošu nameru, niti bilo šta da... mislim da posle fudbala dosta igrača ulazi u neke stvari gde nikad nisu ništa radili. Da li je to gradnja, da li je to... I vi ste ušli u gradnju pa ste izašli iz nje. Tako je, tako je. Što? Pa kad sam vidio da sad neću nikog da malo važam. To nije vaša sfera interesovanja. Tako je, ali da radim s ljudima koji nisu u mom rangu i da imam veliku priliku u fudbalu da nastavi, mislim da je to najbolje za sportistu da nastavi u fudbalu i da krene da ima kontakte, da li je to trener, da li je to menadžer ili šta god već, mislim da sportista svaki treba da ostane u onom što najbolje rade, kao i ti, na primjer, radiš ovo najbolje novinarstvo, znači ne možeš da budeš fudbaler. Tako, i svi kažu da sam najbolji, hvala vam na tome što smo najbolji, tek ćemo biti najbolji i ja to obećavam od studiju bez. Slušajte, vas pitam, fudbalski menadžer ste. Ja tako, vi sad radite te, sad ja baš nešto stručno ne razumijem, ali vi radite te transfere fudbalera iz kluba u klub. Igrači se žale da vi zarađujete na njihovoj grbači. Dobro. A onda su opet s druge strane rekli da igrači vrlo često znaju da budu nelojalni. Pa šta je sad tu istina? Jel vi zarađujete brdolove na njihovoj grbači ili su igrači nelojalni? Pa ja mislim da igrači su ti koji zarađuju najviše. Svaki agent ima pravo na jednu komisiju od 10%, što je pravno i što je sasvim okej. Jer ti ako nađeš igraču ugovor koji je vredan, pričamo nekim većim sumama, 10 miliona eura, znači mislim da to nije loša plata narednih 5 godina, da će igrač zarađivati po 2 miliona i da ti njemu obezbeđuješ i život i da kažemo sve, mislim da je to normalno. Ali sad kad kažeš 10%, tu uvek ima dvoje, troje ljudi, imaš posrednika, nekad ne završiš sam transfer, sve to, znači mi ne zarađujemo. Sada je astronomski novac kao što se piše po novinama. A to svi, a znate šta je problem? Problem u tome što ljudi pošto poto veruju onome što pišu u novinama, što se plasira u medijima. I sad oni stalno pričaju i o fudbaleri imaju nenormalnu lovu, oni zarađuju nenormalne pare, ali evo vi sad kažete da to nije istina. Pa nije istina, naravno, ali kad pričamo isto o toj nelojalnosti sportista, dosta radimo sa mladim fudbalerima, sa našim, radim dosta sa strancima i mogu reći da su stranci dosta lojalniji nego naši, jer realno, mi smo tako područje gde jako brzo može neko da ti promeni mišljenje nekim glupim komentarima i sve to, i onda igrač postaje nelojalan, što nije dobro za njega, i to se brzo pročuje i na kraju, da kažemo, završi lošije nego što bi trebalo. Znači, uvijek treba imati poverenje u osobu s kojom sarađuješ da bi napravio dobar rezultat. Ste vi imali poverenja u osobe sa kojima ste sarađivali? Naravno. Uvek, 100%? Pa, jel vas neko izneverio? Jeste. Jeste, i u tom periodu kad me neko izneverio, ja sam došao, seo s njim i razjasnio. A današnji sportisti niti ti razjasne ništa, nego odu s drugim agentom. Imao ti ugovor ili nemaju, nemao, oni odu sa drugim agentom, što nije dobro. Znači, kod nas sportista lakše otići, ali kad je neko tvrđi, kad je neko opasniji, od njih ne žele da ode, što je jako interesantno. Znači, šta ja sad treba da budem neki kreten, da udaram neki strah igračima bez potrebe, mislim da radim onako kako treba da se radi, a sad
kako ko odluči, to je... Tako je, apsolutno, stvar izbora i to moramo da poštujemo. E sad, mene zanima, ukoliko bi neki mladi dečko vas sreo na ulici i sreću vas naravno i po restoranima i po ulici i tamo i ovamo, i sad kad vas pita šta je vaš prvi savjet da bi neko bio dobar fudbaler, evo sad, znači, dete vas sretne na ulici i kaže, jo, ja želim da budem tako uspešan ko što ste vi, šta je vaš prvi savjet, na šta treba mladi fudbaleri da obrate pažnju, čemu treba da budu posvećeni, to podrazumemo da su treninzi, to se razume, ali evo, šta je po vama presudno da jedan mladi dečko, mladi fudbaler bude uspešan u poslu kao što ste vi? Pa ima dosta tih situacija gde nas kontaktiraju preko agencije i preko Instagrama kao i vas, gde igrači jednostavno žele da sarađuju sa nama, ali su videli neko poverenje, pogotovo dobar glas na daleko čuje, što je meni najbitnije. Ali najbitnije je da on želi da uspe. Znači da on zacrta u glavi da želi da uspe. Dosta imamo problema s igračima koji faktički oni sa 14-15 godina već postali su hranitelji svojih roditelja. Neki radi, neki ne rade i tu dolazi do velikih problema, jer imamo dosta agenata kao i ja koji dosta finansiramo igrače. Znači možemo da uložimo igrače 30, 40, 50 hiljada eura i da danas sutra ne bude ništa sa njim. Znači to je naš rizik. To igrači isto nikad ne gledaju. Mi ranije, kad sam ja igrao u OFK Beogradu 90. godina, nismo imali faktički da preživimo. Živjeli smo u metropolu, imamo jedan obrok, za drugi obrok se snalazimo, nekad legnemo ranije, nemamo večeru, legnemo ranije da bi sutradan bili da ne budemo gladni, što se kaže. A čekaj da vas pitam, zbog čega vaše kolege, mislim uslovno rečeno kolege, ljudi koji se bave sportom u Srbiji, toliko malo žele da gostuju u medijima? Evo, realno gledano, vi ste bili na studiju B dok je bilo u Beograđanki, evo sad ste došli kod mene ovde. Ne vidimo vaše kolege dovoljno u medijima, ne idu po emisijama, ne žele da daju izjave, zbog čega je to tako? Pa to je jako interesantno pitanje i to stalno ja i pričam sa sportistima i sa mojim kolegama. Mislim da, kao što smo rekli, da u Srbiji nije toliko interesantno. Sporti su navikli da zarađuju. I niko neće da dolazi besplatno na televiziji ili bilo što. Na svakim televizijama u inostranstvu se plaća. Čekajte, da budemo iskreni, ništa nismo platili da dođete danas kod nas. Ne, da kažem, pa normalno. To je bilo preko Nade Topčević konekcije, da kažemo. Tako je, tako i zahvaljujem se Nadi što mi pozvalo tvoju lepu emisiju i stvarno Nada je jedna... Jeste. Ozbiljna muzička diva i ozbiljna agenda. I to je neko koji je mnogo popularan u svetu sporta. Ne samo u srpskom, nego u svetskom futbolu. Svetsko-evropskom, evropsko-svetskom. Čekajte, vas pitam. Imali smo situaciju gdje je Zlatan Ibrahimović na Sanremo izašao sa pesmom Jutro. To se prvi put dogodilo u istoriji srpske muzike da jedna srpska pesma završi na Sanremo, muzička numera. Imali smo situaciju da smo bili, ja sam bio sa Nadom na rođenu Zlatana Ibrahimovića u Milanu, bili smo ona, Zlatko i ja. Koliko je to značajno za srpsku muziku, činjenica da je, evo, neka bude Sanremo samo, da je naša pesma otišla u Evropu, da je naša pesma otišla u svet i koliko to, je li to možda bude afirmativno i za fudbal isto? Pa kako da ne? Mislim da sad kad kažemo Nadine pesme, i mi smo slušali u slučajnici, da li u Anderlechtu, da to je stalno posle nekih pobeda ili bilo šta, uvek se pušta srpska muzika. Da li su tu Hrvati, Slovenci, Bosanci ili bilo šta, uvek je naša muzika prednjačila, tako da mi smo ti koji smo pravili neki štim, neku atmosferu, tako da mislim da je Nadica jedno veliko ime. Ja je znam od što se kaže kao dete, slušali smo i mislim da je ona jedan pre svega vrlo dobar čovjek, što drugi isto sportisti prepoznaju i mnogo mi je drago zbog nje što je ta pesma i njeno, da kažem, u nekim poznijim godinama da je napravila neki bum. Tako je, i zasluženo je napravila bum. Ono što moram da vas pitam, na koji deo svoje karijere ste vi najponosniji? Mora da postoji neki deo karijere na koji ste najponosniji? Pa iskreno, samim tim što sam igrao u velikim klubovima, to mi je ono bilo, da kažemo, gledao sam... Samo sekund, izvinite, da li se čujemo? Imamo rubriku u... prekinula je vezu. Nema veze. Izvinite što sam vas prekinuo, nastavite. Samim tim što sam igrao u klubovima s kojim sam osvajao titule i Zvezda i Anderlecht i...
i ostale ekipe, to je za mene neki, da kažem, vrhunac karijere gde sam kao dete maštao da igram, a u tom periodu sam samo imao mogućnost da ih gledam preko televizije, tako da mislim da sam ponosan što sam igrao isto za reprezentaciju, tad Jugoslavije i Srbije i Crne Gore, nikad nisam igrao za samostalnu Srbiju, ali isto, da kažemo, neki moj individualni uspes je da sam bio 4 puta najbolji strelac liga u 3 različite države. Tako je. E, ono što je interesantno, to je da ste se bavili rvanjem, je li tako, pa su onda dogodile neke sankcije, da to je vjerojatno ljudi znaju svi tu priču. Da ste uspeli u toj priči sa rvanjem i da niste otišli profesionalno u fudbal, jel mislite da bi vam to bila najveća greška u životu? Dakle, da ste se bavili rvanjem, a da niste postali ovo što danas jeste kad je fudbal u pitanju, svet fudbala. Da, svi pričaju o rvanju, znaju taj moj uspeh i samim tim, taj čin, kad sam došao kod mog trenera Voja Varagića tad u Tentu u Obrenovcu i kad sam mu saopštio da ne želim više da se bavim rvanjem, on je bio u šoku. Znači, 3 puta šampion Srbije, 3. u bivšoj Jugoslaviji u Zagrebu, 90. olimpijske igre su tu, 92. kad smo bili sankcionisani. Svi pričaju o rvanju i o fudbalu. Ali ja sam imao jednu veliku, da kažem, želju da postanem, to je moj otac. I danas je živ i stalno mi to napominje. Ja sam bio harmonikaš, 6 godina sam svirao. To znam, tu nam je Branimir Đokić, ne mogu da ga predstavim tokom cijelog ovog jutarnjeg programa, jer imam malo vremena. Bane, hvala ti što si ovog jutra sa nama, sad ćemo kad dođe ova 4. ekipa. U stvari ne, evo, sad moram da vas pitam da sprekinem, jer postoji neka pesma, vi živite nesportski, pretpostavljam, kad možete da živite nesportski. Tako je. Je li ima neka pesma koju baš posebno volite? Samo da čujemo strofu ili refren za vašu dušu. Pošto ste se bavili harmonikom, svirali ste harmoniku, bavili ste se rvanjem i postali jedan od najuspešnijih fudbalera u Srbiji, u svetu. Pa me zanima, je li neka muzička numera koju volite? Samo strofu, samo refren, pošto moramo da se... Imate neku pesmu? Ja sam malo ovako specifičan što se kaže nekih pesama i kad ubodem u pesmu, oni kažu wow, kao gde si izvuka te pesme. Naprimjer, od Seje Kalača, da li to može da se izvede ili ne? Koja pesma? Koja? Ala, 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 to ne valja. Ne. Tam, taram, tam, tam. Da li si me volala ili nisi? Tam, tam, tam. Jel to može? Tam, ha? Malo je komplikovan. A jesam te volio i nisam te još prebolao i opet bih tebi dao sve samo da si kraj mene. A ja sam ovdje i muzički urednik. Pa vidite da je ovo ludilo. Ja znaš to, ne znaš? Ajde, dobro, ti probaj to. Reci mi samo kakvi ste kada živite nesportski. Jel volite da izađete u provod, jel volite da dobro pojedete, da popijete? Da, da, da. Jel to vole svi fudbaleri ili? Pa vole svi fudbaleri. Ja poslednjih godinu dana, nažalost, imao sam težak... da kažemo, koronu i sve to, bilo je malo, ali dobro, nećemo da pričamo o lošim temama. Više ne pijem alkohol gazirano, tako da sam i sad doveo liniju kako treba, ali mislim da svi mi volimo da se opustimo, pogotovo kad završimo karijeru i tu sportisti dobiju nekih 10-15 kila i to nije dobro, ali šta da radimo, ceo život treniramo. Može. Da vam ocvira pesma. To. Eto, vidite kako smo trefili, nema da ste. Dao sam na najtežu pesmu. Da. Nije mi do tebe stalo, ne trepem, da ti kažem. Ovo je odlična pesma, isto volim pesmu, bravo. Ja isto volim pesmu. A u sebi glavi. Ali nekako ide ovo kad pevi jednim. Da. Jester te volio. Da, bravo. Sad ću to reći. Jesam te, jesam volio. Nisam još prevolio. I opet te mi dao sve, samo da si kraj mene. Možeš još jednom da ponoviš. Jesam te, jesam jestra voleo. I nisam još prevolio. Opet tebi dao sve, samo da si kraj mene, samo da si kraj mene. Dakle, kad budete pravili neka sportska okupljanja i kad budete razmišljali koga da zovemo, ja vas molim, pošto vam je Bane ispunio muzičku želju, da pozovite Baneta da bude deo vaše manifestacije. Bane, izvini, malo je teža pesma za harmoniku, samo za harmoniku, ali je svaka čast. Dobro. Svaka čast. Endoske pesma. Kažete da ste kojim slučajem bili Španac ili Italijan, imali biste 100 puta veću karijeru. Jel vi stvarno mislite da je vaša karijera mogla da bude veća nego što jeste? Apsolutno.
Jeste. Pa, mnogo teže iz Srbije napraviti veliku karijeru nego kad si direktno tu u Milanu, u Rimu, gde igraš odmah prvu ligu sa 18-19 godina. Mi treba ovde da pokažemo nešto da bi nas klubovi kupili u ligama petice. Tako da... A kako imate tolike uspehe, imate tolike golove? Dobili ste i DVD sa svojim golovima, je li tako? Tako je. Tako je, pa sad to iz glave, jer sam se spremao za ovaj jutarnji program. Odakle, pa me zanima... Odakle ta informacija? 269 golova, je li tako nešto tako ima? Tako je. Pa dobro, novina, mora da bude pripremljen, šalim se. Mene stvarno zanima, ja ne mogu da verujem da posle toliko uspeha, tolikih ludila oko vas, utakmica, zvali vas se svi stvarno da možete pomisliti da ste mogli imati veću karijeru. Pa, verujte mi da, zato što da sam rođen u Belgiji ili bilo gde u Italiji, sigurno da bi napravili veću karijeru, jer ovde treba dosta da se radi da bi došao do Evrope. I još plus, mi smo, da kažemo, no komunitarci, znači mi smo stranci. Mi smo stranci i mi u Italiji, na primjer, imamo ograničen broj igrača koji možemo da prodamo. U Španiji je neograničeno, u Francuskoj isto u Nemačkoj, tako da je mnogo teže doći jedan srpski igrač nego sad da kažemo slovenački ili bilo koji ima evropski pasoš. Tako da je to isto mnogo, mnogo teže za naše... I samo za kraj da vas pitam, da se mešetari sa fudbalerima, jel tu bude ono što stalno pominju, znate, tamo su transferi veliki, pa neko uzima malo više za sebe, neko uzima malo manje za sebe. Jel se dešavaju te, ono kako se kaže, kajmak, se uzima kajmak u fudbalu? Pa recite mi gde se ne uzima. Ne, ja pitam. Ako ćemo generalno da pričamo o svakoj vrsti posla... Svuda uzime. Ne treba da se priča. Ako ste vi vlasnik kluba, ja ne znam, hoćemo realno da pričamo. Da, hoćemo. Ja realno radim pošteno svoj posao. E sad, kako... Bilo je dosta afera što se tiče fudbala, hapšenja i svega toga. Znači, ja uvek gledam da radim pošteno. Da li ću da zaradim 2 eura ili 1 euro... Vi delujete pošteno. Više želim 1 euro da zaradim, da mirno hodam, da mirno šetam, nego da radim neke loše stvari. Ali verujte mi, u stvarnom životu, da li je to politika, da li je to zdravstvo. Mi pričamo samo o mešetarenju u fudbalu. Pa imate i zdravstvo, imate i politiku, imate svašta što... Pa odakle tolike vile, tolike stanovi svakome. Mi makar pošteno zaradimo svoj novac i ovaj čovjek koji svira harmoniku. I ja ovdje što sedim u studiju. Ne, ne, a samo vas pitam, a kako se borite? Neće niko da priča na tu temu. Nema nigde mešetarenja, nema, ima. Ne, oni uzimaju pa napadaju vas fudbalere, ljude koji se bave fudbalom. Pa što vi kažete, imate toliko oblast, toliko profesija gde uzimaju mnogo veće pare nego što uopšte možemo i da zamislimo da uzimaju, oni svi kao fudbaleri, fudbaleri, fudbaleri. Samo mi odgovorite, jel se ograđujete od tih priča kad, nebitno ne vas lično, nego bilo koga, za fudbalere generalno pričamo, za fudbalske menadžere, jel se branite od tih priča? Nema šta da se branim, ja svojim delima pokazujem kako radim, šta radim i to mi je najbitnije. Meni je isto bitno, ja polazim od onih starih, znači ako 10 ljudi kaže da sam okej, onda sam okej, a ako od njih od 10-9 kaže da nisam dobar, onda moram da se zapitam. Tako je, bravo, tako je, tako je. Ja kažem, čim vas vole, maltene svi, a vas svi vole, znači da ste vi bili na pravom putu, da ste na pravom putu i da ćete ostati na pravom putu. Hvala puno, Roša. Hvala vam puno što ste bili moj gost ovog jutarnjeg programa, odnosno Jutra na kvadrat. Smo doći vaša supruga kod mene u jutarnji program ili u popodnevni program, u drugu emisiju koju radim. I naravno, jedan je Nenad Jestrović, Jestrogol, je li tako? I to će biti čitavog života, gde god budete kračali svojom nogom, svi će da viču Jestrogol, Jestrogol, Jestrogol.